Dobar dan, pratite Bermudski troga u podcastu o medijima. Naš današnji gost je Nemanja Jarujević, novinar iz Nemačke, koji radi za Vreme, Deutsche Welle i piše kolumne za Danas. Zdravo Nemanja, hvala ti što gostuješ. Zdravo, hvala ti na pozivu. Ti si najuticajniji twitteraš koji gostuje u ovom podcastu. Nije valjda. Jeste. Do sad nisam... uticajniji. Ne, do sad nismo imali tako uticajnog twitteraša sa toliko pratilaca i, i suvislim tweetovima. Pri tome si ozbiljan novinar. Ali moram, onda bih počela od toga da te pitam šta tačno ti dobijaš na Twitteru. Odnosno, čemu ti služi? Kao novinaru. Uf, teško pitanje. Pa, jesi, ako si kao novinar na Twitteru, onda kao novinar, ako si... Pa ja sam prvo, kako da kažem, iz one škole, možda zato što mi tako odgovara, pa sam tako smislio da treba, da nisi ti na Twitteru samo novinar u smislu da ne moraš da se držiš strogih novinarskih standarda. Možeš da lupetaš, možeš da se šališ i to se ne kosi sa onim što inače radiš u medijima. A ljudi koji očekuju ozbiljno novinarstvo bi morali, ne znam, kupe novine, na primjer, ili da odu negde gde ga ima. Tako da ja dozvoljavam sebi da to kombinujem najstrašnije. Dakle, malo ono, partizan, malo šale, malo ozbiljno. Tako da, to što kažeš uticaja, ne znam... da li je to dobra reč, to se obično rabi to kao uticajni twitteraš. Pa šta je uticajni twitteraš? Pa u ovom trenutku, posebno u Srbiji, mada vidim da je to i drugda tendencija, mnogo se Twitter kopira u medijima. Vrlo često se prave čitavi tekstovi. Pa tebe potpisuju. Mene, recimo mene, ali i mnoge druge. I onda skupe par tweetova i to načičke kao to je sad tekst na nekom portalu. Što je nešto što apsolutno ne treba raditi, to je, osim ako se neki zvaničnik ne oglasi na Twitteru, tipa Donald Trump, potpuno je svejedno da li je rekao u Beloj kući ili na Twitteru, onda je to u redu. Ali praviti teme od tweetova je prilično ovako suludo i tanko. Ja sam već dugo na Twitteru, mogu bih da kažem da mi je to u ovoj novinarskoj karijeri donelo dosta. Prosto ljudi su me prepoznali prvo, kolege, ti novinarski krugovi, a onda i šire. Meni se dešava da me ljudi onako zaustave na ulici i da me ne znaju sa televizije nego sa Twittera. Iz novina te ne zna niko, naravno. to te pitam, imaš tekstove ozbiljne u ozbiljnim medijima i zašto ti to, šta će ti to, mislim, ali sad si sam odgovorio. Pa dobro, ali znaš šta, došli smo dotle da recimo mogu na nekom malom uzorku, jer ja ne pišem za visokotiražne medije, za mainstream, i onda na nekom malom uzorku lako se desi da recimo kad nešto podelim na Twitteru, da taj naš tekst bude recimo najčitaniji na portalu. Jer sam ga ja podelio na Twitteru, što je valjda i prirodno kad imaš toliko pratilaca. Tako da se ja tog, kako da kažem, te pogodnosti nikako ne bi odrekao. Prosto to je zgodno kad si novinar da izreklamiraš svoj rad. Sad nekome to jeste malo ispod časti, mnogi, valjda ne kažem, matorije kolege to misle da je to ispod časti. Ja ne znam zašto bi bilo, mislim. Na kraju krajeva i kolporteri su nekad morali nešto da rade, jel? A je ti nekad pomogao u smislu novinarskom? Znači, si tamo video neku vest koju si posle produbio ili je ti neko šalje poruku? Uf, da, to se stalno dešava. I nađeš temu, tako? Tako je, to se stalno dešava. To je jedna, recimo, od zanimljivijih tema kojima sam se bavio, recimo, onaj famozni doktorski rad Jelene Trivan, koja je... Šta je bilo s tim? To je bila na presuda je... Apsolutno fantastično. Nije njena presuda. Nije još pravosnažna. Nije pravosnažna i presuda je nerešena, ajde tako kažemo, zato što će biti, naravno, u toku je žalbeni postupak, ali stvar je u tome da je žena napravila najsmešniji plagijat, prosto kombinacija Wikipedije, knjiga Boška Obradovića, koje čega, ali sam hteo ovo da ti kažem, ja sam glasinu o tome video na Twitteru. Dakle, neko tamo bezimeni, znaš kako sakriveni iza lažnih imena i fotografija je kao, ma da, kao i one, priča se po filološkom da je ona to plagirala. A onda odeš, prosto naravno nećeš da veruješ Twitteru, nego nađeš doktorat koji je javno dostupan, lako proverivo sve. I tako je došlo do tog teksta, na primer. I mnogi drugi ljudi se javljaju, jeste privatno, otvoren mi je inbox, to ne rade svi, meni je otvoren, može svako da mi piše. Mnogo tema je bilo, tako jeste. Ali u toj grupi, koja mislim čak nije ni reprezentativna, to nije neki Vox Populi, ta twitteraška, kako ti sad napraviš neku granicu da ne uđeš u rasprave sa nekim ljudima koji su recimo ili anonimni ili koji nisu, ali ne smatraš da to
priliči tvom novinarskom statusu? Pa meni je najteže pada što ne smem da psujem ono baš na pasija kola. To mi baš neka teško pada jer da. Ali, pa psuju, ali ja izbegavam stvarno, kao on misli ne ide. Ali imaš alibi za to kad imaš dosta pratilaca, stvarno dosta reakcija, onda imaš alibi prosto što ne možeš stvarno da stigneš i onda ja mogu da biram na što ću da odgovorim. Trudim se da odgovaram. Stvarno se trudim, jer sam Twitter uvek zamišljao kao tu neku, kao zajednicu, kao priliku da se sa ljudima raspravlja. Između ostalog, ako je to ispod tvojih, da kažemo, novinarskih uredaka, onda je to prilika da se direktno komunicira sa onima koji su ti publika, ne znam što od toga bežati. Mada često vidiš... Ili potencijalna publika, sad si rekao, neki nisu, ne znaju... Jeste. Potpisu, često vidiš iz tvita da oni nisu čitali, recimo, tekst da. Koji je linkovan, za to bi im trebalo 5 minuta uložiti. To je inače, zbog toga se najviše ljutim na publiku, ako se ikad uopšte ljutim. Mislim, na publiku se ne treba ljutiti. Ali ako se ljutim, to je onda zato što ja sam uložio, ne znam, od 2 sata, ako je neki ono, lak tekst, pa do 2 meseca, ako je težak, pa ti, izvini, uloži 5 do 10, 15 minuta, zavisi koliki je tekst da pročitaš, pa onda komentariš i druže, jer inače je stvarno besmisleno. Pa da, ali to su na društvenim mrežama, to nekako je, i nije čak ni na društvenim mrežama, samo nego i na sajtovima, vidiš u komentarima da ljudi pročitaju naslov i nastavljaju dalje. Sad pretpostavljam da toga ima mnogo. Znači, jeste, što je najcrnje, sad već ulazimo u neke filozofiranje o novinarstvu uopšte, nas novinare uče da treba to da prihvatimo, da je to tako i da je naslov bitan, da se naslov ima prilagoditi Google pretraživaču, da se tema ima prilagoditi onome što ljudi inače klikću tog dana. Tako da nas, kako da kažem, pripremaju na to da niko neće naše tekstove čitati, nego da će čitati naslov i eventualno uvod. Da, nekad je bilo naslov da bi privukao čoveka da čita čitav tekst, a u stvari ti... A jesi imao nekad problem na poslu zbog toga što si izneo svoj stav? Jer tvoji stavovi su često... Šareni. Da. Jesu. I šareni, ali da. Pa, znaš šta mi je najzanimljivije? Kad mi kažu na Twitteru kao tebe plaća, ne znam, pa sad već Nemačka, Merkel, NATO, da tvituješ, jer ako oni bi mene platili da ne tvitujem, ako može. Tako da, ja sam tamo za svoj račun, mislim, to, ja ne volim one ograde. Ljudi stavljaju po društvenim mrežama često ograde kao ovde lično ne predstavljam, pa što bi se mislilo da predstavljaš organizaciju, jel? Da. Dakle, zašto bi ljudi automatski mislili da ti Pera Perić nisi Pera Perić, nego si port parol onoga za koga radiš. Zašto bi to bio? Pa to je velika dilema. Mnogi su u velikim svetskim kućama dobili otkaze zbog toga. Tačno. Što... Tačno. I meni je to potpuno bezveze. Ne znam kako bi se borio za slobodnu reč tako što svojim ljudima zabranjuješ da iznose svoje mišljenje. E sad, oni bi trebalo da budu odgovorni sa tim. Dakle, ne bi trebalo da ideš da vređaš ljude, ne bi trebalo da diskvalifikuješ sagovornike. Znači, zamisli ono neko, recimo, dati intervju i ti onda ideš po Twitteru, pljuješ ga kao, pa onda si imao se intervju, pa priča s njim, pita ga kritički šta god. Da, znači da odvojiš poslovno i to što si ti na Twitteru privatno. Jeste, ako može. Ako ne može, on, mislim, nekad si novinar, nekad nisi. To, uzimam sebi tu slobodu, kažem, možda nije to, to idealno, ali eto tako, tako mi odgovara. E, ali ajde da onda uđemo u drugu jednu temu preko Twittera, pošto si tweetnuo. A mislim, to jeste... Znaš što sam hteo da ti kažem? Ovi starije kolege, da tako kažem, da ne kažem opet matori novinari, već sam jednom rekao. Oni vole da porede Twitter sa kafanom. To im je omiljena ova... Dobro, metafora. Nisu to samo starije kolege. To je skroz promašeno. Prvo, Space se poredi sa kafanom. To je potpuno promašeno. Prvo, u kafani se zna neki red. Drugo, u kafani ljudi sede licem u lice. Već to daje jednu dozu ljudskosti, empatije. Znači, ti vidiš drugo ljudsko biće, nećeš da ga uvrediš, ono najgadnije. Drugo, ako se nešto... uvek postoji mogućnost da te neko udari pikslom po glavi ako si mnogo bezobrazan. Twitter je mnogo drugačiji od kafane. A čekaj, kako onda ti to sada, znači na Twitteru nema te empatije, nema te ljudsko, je li to hoćeš da kažeš? Da, pa često nema, da. Često nema. Pa jesi ti doživao neki trenutak da kao, evo, ovaj trenutak u kojem sam ja prelomio, da ne osjećam ništa prema, recimo, uvredama koje ću da dobijem na Twitteru? Pa nije da ne osjećam ništa. Ja osjećam pre svega danas... Jer, mislim, tako isto ljudi lako izgovaraju uvrede.
na društvenim. Da, pa ja sam bio na meti nekoliko, što se kaže na novosrpskom, shitstormova. Neki bi rekli hajke, ja ne volim tu reč. Ne volim uopšte načelno kad novinari sebe stavljaju u prvi plan kao jao što meni pišu loše stvari, meni prete, meni se obratila, ne znam, ova Vladanka iz Srpske napredne stranke, napisala mi nešto bezobrazno. I sad kao hoće da to okače sebi kao orden, pa kao da. Ako mene svi pljuju, onda sam ja znači dobar, ne mora znači, možda si đubre, da. To nije nikakav dokaz. Tako da ja to inače ne radim, ali bilo je nekoliko ono baš organizovanih stvari od, ne znam, botova Saše Radulovića preko feministkinja do Bošnjaka, do radikalnih, ne znam, čega i svašta se tu dešavalo i onda ti u jednom trenutku to prestane da te brine. Prvi put je bilo gadno. A to je bio ono, Saša Radulović kad je bilo prvi put. Jeste, to je bilo, ja to sa tom količinom komentara nikad nisam susreo i stvarno sam bio van sebe jedno vreme, dok nisam video da u kojoj meri je to orkestrirano i onda to je bilo jako zanimljiv primer zato što kako su ljudi napuštali Radulovićevu pokret, to nije stranka, mnogi kažu stranka, nije stranka, tako su mi se javljali redom. Od običnih ono, pešadinaca, prašinara, pa do najviših članova tog pokreta, da mi kažu da sam bio u pravu i da im je žao što su učestvovali u tojim hajkama i tako dalje. I onda kako se to ponavlja, ti nekako prirodno navikneš se. Ali mi se i dalje dešava da mi je prosto žao. Žao mi je. Ima ljudi koji mi, recimo, čestitaju kad ja napišem nešto što oni misle da se ne bi svidelo, ne znam, Angeli Merkel ili Nemačkoj. Kao, jao, kako ti si napisao ovo, otkrio sporazum Austrije i Srbije o vraćanju izbjeglica u Srbiju. A to novinara ili običnih ljudi, kao, da, ti si, kaže, to stvarno nezavisan, pazi tamo, da će ti otkaz u Nemačkoj, tako neke glupe. A onda sledećom prilikom me opet vređaju kao nemačkog agenta. Rekao, kao, daj, uključite mozak malo, to je... Pa dobro, ali to je posljedica toga što se isto tako da Shipstorm zaboravi sve za 5 dana. Ja. Sve se zaboravi. Pa provejava neka vrsta uverenosti da su svi, baš svi iskvareni. I to je, kako da kažem, to je bagaž našoj profesiji, koji smo možda kolektivno gledano i zaslužili. Ali nije svako od nas to zaslužio. Nije svaki novinar iz te priče. Da. Ali evo, jedan od posljednjih tvojih tweetova koji, to je nešto tweetovo ovih dana pred sastav nove vlade, u danu kad se jurio ministar informisanja novi da predlažeš da, pošto si čuo da se juri, ti možeš da, u Beogradu si od oko 17. slobodan, pa može da te pozove Vučić da popriča s tobom za to mesto. I to je sad naravno šala, ali onda kažeš, ali bi prvo klečali na kukuruzu oni koji se izdaju kao novinari i ova novinarska udruženja što ih priznaju za novinare. Rukovodstvo novinarskih. Pa ko su ti koji, ti misliš da, da nisu novinari, ali se izdaju kao novinari? Ja mislim da u srpskom novinarstvu kad kreneš da nabrajaš probleme, verovatno možeš 3 dana da pričaš, ali da je to prvi i najveći. To su ljudi koji nisu prekršili kodeks. Nije čak ni da krše kodeks svakog dana, nego njima on ništa ne znači. On je u nekom paralelnom kosmosu je kodeks, a u nekom drugom kosmosu su oni. To su ljudi iz ovih paradržavnih tabloida, na primjer, koje sam ja, jednom sam Vučićevića uporedio sa hirurgom iz žute kuće. Dakle, zanatski on može da zna kako to ide, ali ako tu nema nikakve etike iza toga, onda on ne može da bude kolega hirurgu sa VMA koji spašava živote, a ovaj tamo vadi organe. E, tako se i ovde dešava. Videli smo previše, znamo ih i ti i ja, masu novinara koji promene medijsku kuću, pa onda budu ono, ovde polunormalni, a ovde su skroz ludi i ovde rade za jedan interes, ovde za drugi. Dakle, koji znaju zanat, ali ga uvek stavljaju u službu nečega. E, ovi ljudi ga stavljaju u službu, kako da kažem, svojih gazda iz tabloida i to ne liči na novinarstvo, to uopšte nije novinarstvo. A dok god se oni tretiraju kao novinari, mi ostali imamo vrlo loše karte. Da li ko... Ko je vlastan da kaže ko je ko? To za početak, da, ali... Pa vrlo je očigledno, mislim. Pa ko je vlastan da kaže ko je novinar, ko nije novinar? Pa ne, niko nije vlastan, ali je vrlo očigledno ko jeste, ako nije. Dakle, svako ko nešto zna o novinarstvu, primetit će razlike. Da, ali je isto očigledno da ti ljudi imaju najveće tiraže u Srbiji i da imaju publiku. Ako je publika ta koja može da proceni ko je novinar, ona bi možda za mene i tebe rekla da nismo novinari.
Pa dobro, ali to ne bi bilo tačno sad, kakve veze ima. Pitanja masovnosti i pitanja istine se ne dodiruju. Može jedan čovjek da bude u pravu. Kao onaj čovjek što je u Bremerhafenu dok su svi salutirali Hitleru, da, jedini staje ovako. Dakle, jedan čovjek može da bude, to nema veze sad, kakve veze ima tiraž. Uvek je bilo i bit će da, ono, da je tabloid tiražniji od ozbiljnih novina, šta tu ima. To nije, nije to sporno po sebi, sporno je na šta liči taj tabloid. Primjera radi. I onda imaš ta novinarska udruženja koja se više UNS, manje NUNS, ali i oni koji naravno moraju da, da očuvaju svoj imidž, mi smo tu za sve novinare i tako dalje, i onda stalno reaguju, na primjer, na pretnje, ne znam, novinarima Pinka, na ali to, ti ljudi nisu novinari, o tome se radi. Dakle, ček, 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 kako misliš više UNS, manje NUNS? Pa češće se UNS solidariše sa tim, zato što, zato što i više imaju članstvo. NUNS ima političku agendu. Šta? Pa zato što NUNS možda ima neku drugu agendu. UNS... Pa imaju jednu i drugu agendu, šta ne? Pa evo sad to... smo vidjeli, UNS više ne reaguje skoro ni na šta, ali šta, šta znači da kada neko dođe da preti novinarki Pinka, da ili kad krene da je bije, da udruženje pa treba da uradi. Šta treba da uradi udruženje? Da ćuti, da ne kaže ništa? Ne, gledaj, to recimo da bije novinarku Pinka. Mi smo gledali recimo na jedan napad ispred Pinkove zgrade. Ne znam, ne sećaš, mislim da je Boško Obradović vodio. Sećam se, da. Gde se vidi, to je snimak je dostupan, vidi se radnik obezbeđenja Pinka koji tu nešto sklanja ljude, mislim da jednog i ono obara, i onda se radnik sklanja da bi neki drugi tip prišao i ovako od pozadije zakačio novinarku po kosi, doslovno. Oni su posle pisali o strašnom napadu i o pokušaju ubistva. Čekaj, je li tebi okej da zakači novinarku po kosi? Slušaj, nije mi uopšte okej. Ali mi isto nije okej da se pravimo da je to pokušaj ubistva. I da je normalno da se radnik obezbeđenja skloni. Dakle, nisam ćorav. Pa naravno, ja tebe pitam za udruženja. Šta udruženja treba da urade u tom trenutku? Znači, to treba se pravi da to nisu videli, jel? Ne, oni bi trebalo da odluče ko su njihovi članovi i šta brane. Ako će time da se... Mislim, ja nisam član jednog udruženja, niti ću ikad biti. To me ne zanima. Pa što nisi? Pa nemam potrebu za tim vidom organizovanja. Dobro, dobro, ali ako očekuješ nešto od udruženja, onda bi možda bilo zgodno da... Ne očekujem, samo ja to uzimam onako pravo da ih kritikujem, šta sad oni proklamuju čime se bave. Da. To, mislim, to mi je, stvarno bih volao da mi objasniš što za udruženja, da, odnosno za tu tezu da neko treba da se brani, neko drugi ne, zato što mi pa novinari treba da se brane. Ali kad bismo češljali na taj način, koliko bi ostalo novinara u Srbiji po tebi? Pa ostalo bi ih, ja mislim, za divno čudo prilično. Mislim. Zbog toga što smo mala zemlja. Mi smo, ovdje je naravno inflacija medija, sad nikad veće. Kad pogledaš televiziju, oni valjda po ulici, ja mislim da hvataju ljude da im izađu pred kamere, ne znaju kog više da nađu. Dakle, to je neverovatno koliko imamo televizija u Beogradu. I navikli smo na taj ogroman broj medija. Ali kad bismo se sveli na svoju meru i isfiltrirali kvalitet, nije to rđavo. Nije to rđavo, stvarno. Kad pogledaš, evo recimo koliko ljudi samo ima u ova dva, da kažemo, vodeća, mada ne preterano tiraž na Nedeljnik, koji nečemu vrede, jel? Koliko ima istraživačkih novinara koji su mladi, koji se drže tog zanata, jel? Tako da mislim da nije toliko loše kao što se priča. Pa možda se neko s tobom ne bi složio ni ova dva vodeća Nedeljnika da su svi novinari, da rade po kodeksu, razumeš, samo što ja, postoji inflacija televizije i tako dalje, postoji neka fluktuacija, ali da li možda nađeš koren toga, na primjer, u jednom trenutku hteli smo slobodno tržište i da to bude i medijsko tržište. Ali ono nije slobodno. Na njemu nema para za ovoliki broj medija na slobodnom tržištu. Evo primjera radi, to su neki pominjali, ja ne znam, ti me ispravi ako nije tačno, a povodom ove sumanute cifre koju je Telekom dao za prenose Premier lige. Neko je rekao da je celo tržište oglasa televizijskih teško 110 miliona evra godišnje u Srbiji. Hteli su da kažu da nema šanse da ti se isplati toliko ulaganje. Ne znam, zato samo... Nije važno, ali samo hoću da kažem da... Vidim da se u tim oglasima zaista vrti ogroman novac, da li je toliko? Vrti se. Ili kada je... I da su također oglasi postali važniji od sadržaja u svakom smislu, ali... Da, ako se sećaš kada se Kurir Rodić, kad su se pokajali, izvinjavali Srbiji, onda im je bio sport narednih meseci, ja mislim da je ta njihova
kako da kažem, to kad su preumili je trajalo možda jedno leto, 3 meseca, tako, pa su onda doveli Vučića u redakciju, pa su se vratili pod skuter. I onda su oni stalno računali koliko drugi tabloidi dobijaju para od države kroz državne oglase i kroz ovaj, naravno, privatne, a svi znamo da i privatne usmerava nekoliko samo velikih PR agencija koje su opet da. Uvek u vladajućoj ekipi, nekad bila jedna, sad je druga, jel? I onda je to ispalo, boga mi, da tabloidi tipa Informer, Telegraf, Alo, da tresu po jedno 60-70 hiljada evra mesečno samo na oglase koje im država plasira. Pa sad ti može New York Times da nema para, pa kako, eto? Pa to nisu, to nije tržište, ti si me pitala za tržište, da, da. To nije tržište. Da. Dakle, sa tim parama ću ja da napravim New York Times za srpske uslove, jel? Malo manje, ali to su ogromne pare, koje ti samo dolaze bez obzira šta radiš i da li ti novina košta 15 dinara, 100 dinara, šta u njoj piše i tako dalje. Dakle, tako da ne pričamo o televizijama sad, pa nemoj mi reći da... Ima potrebe za tolikim, da... Pa ja sam, potreba, možda si u pravu, dakle, nju diktira publika i diktira je tržište. Ti možeš da napraviš kao Galeb Nikačević koji ima ovaj podcast, vrlo malu produkciju iz svoje dnevne sobe, ako je ona samoodrživa, što znači ako ima dovoljno ljudi da to finansira, pa neka bude 1000 gledalac. Ima ovaj bivši novinar onog Radio Fokusa, kako beše mu je ime, on na YouTube-u svakog dana nešto priča. O, zaboravio sam čoveku ime. Yes. Ali on priča na YouTube-u i to ima 1000-2 pregleda. Svakog dana on ovako sam sebe snima i 3 sata nešto priča. Da, imaš takvi koliko hoćeš. Da. Ali on je u nekoj emisiji rekao, kaže, od tih ljudi jedno 200-300 uplaćuje nešto da. I kaže, ja to mogu profesionalno da radim. I to je skroz u redu. To je skroz u redu, ali imam velike sumnje da ova inflacija televizija... Ne, ne, ja uopšte nisam, ja ti dajem samo kontrargument, recimo, ja ne mislim da publika treba da diktira novinarska pravila i smernice, niti bilo kakve pojedinačne grupe, niti publika sama, ali previše sam puta od ozbiljnih novinara i od ovih koji i ti smatraš ozbiljnim, čula, ali ne možemo mi to na naslovnu, nešto što je recimo javni interes u tom trenutku da se čuje od neke osobe, ne možemo tu osobu na naslovnu stranu kad bi nas publika razapela. Mislim, ima tu puno problema, ti se sad takođe stvoriš neku publiku koja neće nešto... Pa neku drugu stranu da čuje i ja sam to o publici slušam od ozbiljnih novinara, tako da, mislim, uzajamno je to. Ali kad kažeš, malo pre si rekao, služi svojim gazdama, pa me to zapravo podsjetilo da, hoću te pitam, da li... Ma gledaj, dokume... služiš svojim gazdama, samo da me se ne shvati pogrešno. Aha. Imaju mediji pravo na uređivačku politiku. Da. Meni je to... Ok, imaš u Nemačkoj konzervativne novine i levo-liberalne, ekstremno desne i marksističko-lenjinističke. Ali dok je to deo uređivačke politike, onda smo makar načisto. Dakle, dok to nije neki... privatni interes, politički ili šta? Tako je. Da. Tako je. A jel možeš da to brojnost, to tržište, da mi sad kad smo već tu da uporediš sa nemačkim? Na šta misliš? Pa recimo na tabloide, ali i na... broj televizija? Ma, televizija u Nemačkoj je daleko manje. Tamo javni servisi dosta dominiraju. Da. Ima ih mnogo. Mislim, 10, 11. Da, zato što ima pokrajinskih puno. Nije baš uvek jedna pokrajina, jedan servis, ali po regionima, da, otprilike. Što se tiče novina, kad sam poslednji put gledao, Tabloid Bild je imao petinu tržišta štampanih novina. Veliki listovi poput Süddeutsche Zeitunga, Frankfurter Allgemeine imaju po 3-4%, ali ogroman udeo, zapravo mnogo više od tih velikih, imaju regionalni listovi, lokalni listovi. Tako da je ta scena opstala na neki način. I oni su, za razliku od Srbije, mnogo dublje zagazili u ovaj način zarađivanja para putem online-a, putem pretplate. Dakle, tamo je kod velike štampe je više sad sadržaja zaključano nego što je otključano za besplatno čitanje. Dakle, moraš da platiš da bi otvorio nešto na Spiegelu ili Zidu. Da, da. Što je opet, kako da kažem, da, žao mi je. Jedan način, mislim, mora nekako da se zaradi, jel? Da. A ti, mislim, upravo si za to da postoji određena tendencija lojalnosti medija, vlasniku,
strankama, moćnicima i tako dalje, i nekako se stvara utisak i u publici da ako za tebe radim, tebi služim, i da ako tu primam platu, ja to moram da odradim tako što neću raditi za javnost nego za tebe. Pa onda je meni jasno da ljudi nekad ne vide nijanse, nemaju strpljenja za njih. Da, ja bi svakome od srca preporučio da se udubi, da ono posveti vreme nekom mediju, nekom novinaru, pa da vidi je li to to ili nije to to. Ti znaš da često možeš u istoj redakciji da imaš dvoje kolega koji su potpuno različiti po tom pitanju, da neko radi dobro i pošteno, a neko drugi navlači za nešto. Ali tome treba posvetiti dužnu pažnju da bi odvojio žito od kukolja, jel? Da. Ali ti radiš za, takođe za javni servis, međutim iznosiš te stavove o kojima smo malo pre pričali, jako su raznoliki. Pa si idealan osoba da te pitam kako se, kad radiš u nekom mediju, da li tom mediju ili toj državi za čiji javni servis radiš, prodaješ dušu ili znanje? Odnosno, kako zadržavaš svoje pravo da ne zastupaš politiku te zemlje? Pa to nikad od mene niko nije ni tražio. Mislim, nije to neka posebna borba. Mm-hmm. Kao kad bi pitao ili ti na RTS-u zastupaš sa državnu politiku Srbije. Mislim, kad razumeš, da, da. Baviš se svojim poslom. Dakle, to niko nije tražio od mene nikad. Pa dobro, onda je to tvoja oaza neka koja u današnje vreme je prilično retka. Mislim, to sam, pretpostavljam, vidiš. Pa ne znam, je li ovo tvoja oaza, ova emisija? Oaza u kom smislu? Pa u smislu, ako radiš na RTS-u podcast, šta moraš da... Pa da, ja nisam zaposlena na RTS-u. Pa nema veze, da, mislim. Da, da. Pa radim slobodno, da, naravno. Pa o tome se radi, dakle, da. Nije... I to se vidi, kao što se vidi ko radi više, ako manje slobodno na RTS-u, mislim da je to vidljivo. Da. Da. A, dobro, dakle, to nije... Naprimjer, mene redakcija Oka mnogo puta zvala i nijedna druga. A što te ne zovu druge? Kako otkud ne zovu? Ja znam, kako bih znao. A, misliš na RTS-u? Na RTS, da. Dobro, ali često si na N1, a ovi te citiraju sa Twittera štampa. Nije, na N1 sam, što se kaže, u sklopu posla za Deutsche Welle postoji saradnja. Aha. I sa zagrebačkim, i sa sarajevskim, i sa beogradskim. Ja se uključujem jednom sedmično uvek u beogradski, pričam o temama uglavnom iz Nemačke, ili ako su bilateralne, kako nam se zgodno namesti, svakog petka. A to rade dvojica drugih kolega za Sarajevo. Ili ako dođeš ovde i ideš da gostuješ, da prelistavaš štampu, no to sam ja pre svega. Pa to često bude umesto tog petka, ali nekad bude i ovako. Pa dosta me zovu, ne mogu da kažem, zovu me i drugi mediji. Mada ja sam od onih što stvarno gledaju da pričaju samo ako nešto znaju. Pa to sam sad tela te pitam, šta te briga ko te koliko zove? Aha, pa da. Dobro, ali je vrlo znakovito. Postoje neke stvari koje, da izvineš, znam bolje od skoro svih, posebno recimo nemačkoj politici. Da. Dakle, to ne može niko da kaže da ne znam. Ali onda je vrlo znakovito, pa na primjer, kažem, redakcija Oko RTS-a me zove prilično često kad je tako nešto, ali druge ne. Nikad me nisu zvali ovi mnogo režimski. U stvari jesu, zvali su me i sa prve, zovu me sa K1. Zovu. Eto, vidiš. Jeste. Ali neko je rekao na Twitteru, vidi kako si sad. Neko je rekao na Twitteru, ne menjam temu, nego produbljujem. Neko je rekao na Twitteru kao da li je iko ikad odbio gostovanje, valjda pod impresijom ovih, kako da kažem, ovih majstora opštih mesta, analitičara opšte prakse, za koje ja kažem, jednom sam se zezao u kolumniju danas, treba se napravi aplikacija da imaju novinari i analitičari da mogu da bukiraju, da se zna tačno kad je ko slobodan. I ja sam napisao tada, rekao, ja stvarno odbijam. Jedno, možda svaki peti poziv. Da, znam. Prihvatim, a to obično mi je izgovor, dobro, ili kad nemam vremena, ili kažem, ja to ne znam. Ja stvarno to ne znam. Pa kako ne znam, šta malo Putin, Biden, ovo, ono, ne znam, rekao. Šta sad? Što da lažem publiku, da izgledam ko budala. Pa dobro, ali i oni su u problemu ako dovedu gosta koji ne zna. Pa gledaj, ja ću da džemujem kao što sam na ispitima na fakultetu. Znaš, ono, pročitaš pola, pa onda pokušaš da se predstaviš kao da sve znaš. Prošlo bi to, ali neću. Mislim, zašto? Nekako imam utisak da je javna reč drugo u odnosu na kafanu, na primjer. Da. U kafani ti ja možemo pričati o čemu god hoćeš, da ti ja kažem sada, ja znam, ja sam. Ali kad izađeš pred publiku... Dakle, da li nas gleda sad 100 ljudi ili 100.000 ljudi, potpuno je nevažno, oni nisu moji tvoji drugari.
Oni nisu seli sa nama jer smo mi inače zanimljivi pa da popijemo pivo pa će da trpe i naše baljezgarije. Pa je li ti ovo nešto između Twittera i televizije? Ovo? Pa ne, ovo ja pojmem kao televiziju, ide u tom formatu, mada podcaste obožavam da slušam u stvari. To mi je nada za medije, ja to tako vidim. A što? Zato što, evo, baš sam sad pod utiskom, imao sam neke razne obuke na Deutsche Welle, pa između ostalog televizija i tako dalje, gde je objašnjavano kako mora brzo da se, ili ne daj Bože, ovaj TikTok, Instagram, kako treba za 8 sekundi uhvatiti pažnju omladine, jer oni nisu fokusirani i tako dalje. Meni je to čisti horor, to je. Pa da, ja sam ono, ajde kažem, relativno još mlad, ali sam tu vrlo ono kao stara garda, baš mi je to sve horor, ta brzina, a podcasti su mi šansa da, znaš, prosto ljudi pričaju 2 sata, 3 sata, 5 sati, ako su zanimljivi, slušat ću ih, ako me zanima, slušat ću ih. Bolje mi je da slušam nekoga ko nešto zna o temi, ali ne mora da zna, može da bude to, nisam ja asketa, može da bude i zezanje, može da bude više takvog karaktera podcast. Ali bolje mi je da slušam nekoga tako 3 sata, nego da slušam 100 ljudi po 3 minuta i da ništa ne znam ni o čemu, onda samo grebuckaš po površini i sve zaboraviš. Ali ja mislim da se dogodilo obrnuto, da se ljudi nisu zasitili tim kratkim po 3 minuta, možda ne bi uopšte reagovali na podcaste, znaš, da osjetili su možda publika da im nešto nedostaje u tom, posebno zato što više ne postoji radio koji se lako sluša, ne postoje takve emisije na radio. Ali ne misliš da je to... Pa da, ali je podcast u tom smislu super i ono što možda slušaš kad hoćeš. Mislim, lepo je ono, znaš, slušaš radio pa te iznenadi pesma ili baš ti legne što je neki glas u neko vreme, to je sve u redu. Ali ovo realno je superiorno kad ti možeš sam da biraš, evo baš sad idem u šetnju i baš sad hoću da slušam podcast. I to je malo ona priča sa onim slow TV-em, bilo je ono Norveška, kako ide voz kroz Norvešku i sad ti gledaš 15 sati kako ide voz, ništa, smenjuje se pejzaži i ljudi to gledaju. Valjda im je, Nemci kažu Entschleunigung, to je kao suprotna reč od ubrzavanja. Nije usporavanje, nego oduzimanje brzine životu i svemu i medijima u ostalo. Meni to recimo prija i mislim da je to ovako dosta velika nada da može da preživi novinarstvo. Jer koliko god ja voleo, gde smo sad otišli, ali koliko god recimo ja voleo novine, štampu, taj osjećaj taktilni, mnogo mi je važnije preživi novinarstvo nego da preživi štampa na tvar. Da, pa isto, a baš ovo, sad kad si na toj, mogu da kažem, da, ja ovo baš je, ovo je neki modalitet, ovo nije novinarstvo, znaš, nije, mislim, razni ljudi pokreću podcaste i više oni koji nisu novinari nego što jesu. Da. Podkastera, ali ima sad jedan trend među novinarima, tamo BBC-u se polovina tih nekih poznatih voditelja prelazi da radi za tu Global kuću koja pravi podcaste. Ima taj trend i među novinarima, mislim i ovo je to, ali ima razlike i za novinara koji radi u podcastu da se navikne da izađe iz te distance koju inače pravi prema sagovorniku, da, da. Mislim, nije dobro. Pa dobro, mogla bi da napraviš podcast da dovodiš političare gde možeš da gajiš distancu i ne možeš da budeš na ti, mislim, možeš li, glupo. Da. To može samo Milomir Marić. Da. Pa ja kažem, on je možda preteča podcasta, ali mi to nismo shvatili. Taj njegov odnos u emisiji... Ne, to je nešto fascinantno. To da neko vodi ceo dan vodi, prosto ne izlazi iz studija, to je fascinantno. I način na koji vodi, ali i pravi uvod, to mnogo liči na podcast, da ti kažem pa, to. Mislim, ajde ti vodi emisiju i u sred emisije izađe, idi do WC-a i vrati se, ajde da vidim, jel možeš ti to da uraći. Ali u podcastu je zamislivo, zar nije? Mislim, šta pričat ću ja dok ti odeš, ali malo je glupo, nezgodno. Pravi se. Pa vidi, ajde da se na Twitteru završimo, pre nego što pređemo na tu analizu nemačkih medija i možda neke trenutne situacije sada, političke. Jednom, ipak Twitter nije bio za tebe šal. U trenutku kad si uradio taj tekst koji je nama sa strane izgledao kao najstrašniji trenutak u tvojoj karijeri ili jedna od medijskih bombi da je pukla, kada si napravio analizu o bombardovanju, o tome kako je nemačka štampa izveštavala o NATO bombardovanju 99. i zapravo je tvoja redakcija tada reagovala na jedan, po meni, neprimeren način potpuno, ali kao posledica Martensovog tvita i... Nije. Nije kao posledica tvita. On je pisao u novinama nešto o tome.
Ne, čak i tweetovao. Pa možda i tweetovao. I on i onaj Štefan Izrael, da. A dobro, da, da, Štefan Izrael je jedan od dopisnika nemačkih medija iz tog doba još. Martins nije, on je, ja mislim, tad bio premlad ili... Znači, to nije bilo posledica... Nije bio posledica Twittera, nije. Nego to... kako je došlo do toga? Pa Martins je objavio kritički članak u novinama jer mu se nije svidio šta je beše bilo naslov. Pa nije mu se svidjelo Miloševićevski kontekst, nije mu se svidjelo... Ali to je bila zamerka na uvod i naslovu. Naslovu se... I što pominješ novinare nemačke. Što je zaključak u naslovu i tizeru da su novinari praktično štampali bombe. To je sad jedna ovako slika. Mislim, dobro, naslov je urednička stvar, a ne novinarska. Ali tu je bio kao posredi, to je tako se razrešilo da je kao posredi nesporazum, da je ako ukoliko se citira iz štampe da treba da se uradi strogo kao izbori štampe. U Nemačkoj postoji ta... Postoji kao pregled štampe, to se vidi i sad kad se gleda taj tekst tvoje urednice koji ona u stvari onda preuredila, tvoj tekst je preuredila i rekla ovaj komentar nije primeren za pregled štampe, ovaj komentar nije primeren i tretirala je to dalje kao pregled štampe, ali da, to je zapravo bila tvoja analiza. To je bila jedna vrsta članka, ali kako da kažem, sa toliko citata što je bilo zbunjujuće ljudima na Deutsche Welle, dakle zbunjujuće urednicima, da tako kažem, oni su mislili da to treba da bude strogi pregled štampe, koji onda ima drugčija pravila. Oni se recimo rukovode, ima što na Deutschlandfunku, to ti je državni radio i oni svako jutro jednu temu ili dve ili tri koje su najzastupljenije u štampi čitaju ovako Süddeutsche Zeitung kaže, Frankfurter Allgemeine kaže, dakle bez međuteksta, da tako kažem. Onda je u tome bila stvar. Ali zašto si tada izabrao da ne reaguješ? Kako je tebi to izgledalo? Promenjen je i ton tog teksta praktično. Pa ne, on je na neki način povučen, da tako kažem. Da, tvoj original. Da. Pa odlučio sam da ne reagujem jer se to nije ranije, ani posle toga nikad dešavalo. I to se desilo samo tada. Da. Što ne znači da je bilo prijatno, mislim, jasno ko dan. Sad, kad analiziraš u posljednje vreme nemačke medije i u tvojim analizama se vidi jedna uniformnost stava prema ratu u Ukrajini. Misliš u nemačkim? U nemačkim, da. I ova posljednja analiza je dobra, ali ona insinuira da mediji i političari, i to nije naivno krenula je od zamjenika šefa poslaničke grupe u Bundestagu, jedna od vladajućih strana. Da zapravo Srbija, i tiče se nas, Srbija uvozi na Putinov MIG, uvozi migrante koje onda šalje Evropskoj uniji. Pa eto, to je primjer te novinarske... Ali, ja ne znam kako to da nazovem. Ali kako se pojavi ta, kako se poveruje u to i kako onda mediji u Nemačkoj krenu dalje da recikliraju tu tezu? Pa dobro, nije to toliko teško shvatiti i ovde novinari, ne samo novinari, nego i publika robuju stereotipima o Rusiji, o Zapadu, isto je tako tamo o Srbiji. I svako ima svoju poziciju koju uklapa. Jest, i onda ako ti je stereotip kojim robuješ da je Srbija mala Rusija, da je onda Vučić mali Putin, što sad o Vučiću mogu 7 dana da ga kritikujem, ali ne vidim da je baš mali Putin, to nije, prosto ne pije vodu. I onda su... Ja mislim, prvo krenulo tako što su preneli izjavu švajcarske članice veća, to mu dođe kao ministarka, da kažem, unutrašnjih poslova, koja je rekla naše istočnoevropske zemlje, istočnoevropski partneri su nas obavestili da bi moglo da se radi o tome da Srbija za račun Rusije pušta neke migrante u zemlju i onda ih prebacuje u Evropsku uniju, praktično hoteći da podrije Evropsku uniju. I to je onda se pojavilo kao teza. I sad ono što je zanimljivo, što, ajde dobro preneseš to što je ona rekla, ali onda kad god su novinari zapadni pitali ljude koji bi morali da znaju, koji se bave migracijama ili koji se razumeju u srpsku politiku, oni su im rekli pa ne, to je glupo, to nije, mislim, nije tačno. A na nivou brojki naravno da nije bilo tačno jer radilo se o, ne znam da li ljudi uopšte znaju o čemu pričamo, radilo se o ovim državama koje... čiji su građani mogli bez vize u Srbiju, sad se to već koliko vidim, vraćaju se vize, a od kojih su neki onda preko zelene granice išli ka Mađarskoj i dalje, ali nije u njihovim brojkama moglo da se vidi da je to bitan problem za Evropsku uniju u trenutku kad ima 4 miliona Ukrajinaca koji su prešli sad, koliko se njih zadržalo. Ovo se radilo možda 15, 20, 30 hiljada ljudi. Da, ali ti si u Nemačkoj 2009. godine. O, da. Pa...
kako se sad, kako se menjala taj medijski pristup nekim najvažnijim temama? Je li bilo više diverziteta i različitih mišljenja? Jer ono što ja stičem utisak sada je da je prilično to prema ratu u Ukrajini je uniformno mišljenje. Ako jedan Habermas može da bude žrtva tog. Pa ne znam baš koliko je Habermas žrtva. Uh-huh. On objavljuje u najvećim nemačkim novinama, mislim. Da. To što hoće da kaže. Objavi pa onda 15 njih skoči pa na dobro, njega. Pa dobro, pa što sad, izdržat će on. Da, kad sam se bavio bombardovanjem Srbije, onda sam ušao u arhive i čitao, da. Vjerovatno 1000 članaka, naprimjer, možda i više. To je bila udarna vest, to je stvarno bilo, tad smo posljednji put bili prva vest. I tu se vidi zanimljiva stvar. Na nivou komentara i mišljenja stvarno možeš da nađeš različite sukobljene stavove u svim novinama. Pametne komentare u kojima se, kako da kažem, razume srpska pozicija, također pametne u kojima se više zastupa albanska pozicija, pametne koji su za bombardovanje, pametne koji su protiv bombardovanja. Ali ono što je suština je onaj osnovni ton na onim prvim stranicama izveštaja, šta se prenosi, kako se prenosi. Nije fora u ovim komentarima koji su na četvrtoj ili petoj strani, dobro, a kojih stvarno ima raznih. Isto tako i danas možeš da nađeš razne ovakve i onakve komentare. Ali postoji jedan osnovni ton. I to je dobro objašnjeno u knjizi ovog filozofa Prehta i sociologa Valcera, koji su otprilike objašnjavali da kada se desi novonastala situacija, i novinari nemaju orijentire, ne znaju, prosto nikad se to nije desilo, rat, mislim, ovakav rat koji tako pogađa celu Evropu i vrlo je kritično, da oni onda otprilike poput nekog, kako da kažem, poput nekakvog jata gledaju jedni druge, pa onda nekako da ne bi niko previše ispao. I otprilike tako se stvara mainstream. I to je bilo važno u toj knjizi što je objašnjeno, jer ljudi često misle da neko zove, ne znam odakle, iz Kanzleramta, iz Vatikana ili iz Bilderberške grupe, da zove novinare da im diktira. Naravno, budalaština. Ali niko ne voli da bude u ofsajdu. Mislim, ne da niko ne voli, ima ih mnogih koji vole. Mislim, ja kad sam se na Deutsche Welleu javljao uredniku za komentare da napišem komentar na nemačkom o nekoj temi, stalno sam imao potrebu, samo kad ja kažem suprotno sve od svih ostalih. Da. Inače nisam imao potrebu, što bi ja sad pričao nešto što svi pričaju. I svaki put je on rekao, super. I svaki put sam napisao. Dakle, nije to baš sad tako da kako ono da će nekoga da canceluju. Da, da. Ali prosto u redu je da se... To ova dvojica koju si pomenuo su isto prošli neki ono mali medijski, a? Ne. Mislim da je to bez veze. Oni su ali nisam imala priliku pročitam knjigu, ona nije pa prevedena na srpski. Imati, vjerovatno, da. Da. Pa može će biti prevedena na engleski, ne, na nemačkom ja ne mogu da čitam, ali jesi možda čitao taj tekst Vesne Knežević? To, tu sam videla analizu. Jesam, ne sviđa mi se. Ali, jel to je za alfa komentatore... Tačno. Taj mi se tekst ne sviđa, iako jako cenim koleginicu i vrlo rado čitam. Zato što je, kako da kažem, ona je skoro bila zaljubljena u ovog Prehta, tako neki ton ima o njemu, kako je lep i šta ja znam, ali nisu njih dvojica koji su jako kritikovali medije, nisu oni van toga, oni su deo mainstream medija. Da, da. Oni to su, ja razumem iz teksta. Oni su potpuno deo toga i oni ne kritikuju toliko novinare kao što sad bi se dalo zaključiti na osnovu ove njihove debate sa novinarima. Primjer radi ono što me frapiralo, oni su tvrdili da je postojala normalna debata pre 10 godina kad je Ginter Grass napisao kritičku, on je to nazvao valjda poemom ili tako, u stvari bio komentar o Izraelu, o izraelskoj politici. Oni su rekli tad je još postojala normalna debata, što nije tačno, tad je Ginter Grass bukvalno rastrgnut, najveći nemački živi pisac, Nobelovac i da ne pričamo. Tad su ga prozivali ponovo što je bio u SS-u kao maloletnik i tako neke stvari. Ali znaš koji je naš odavde utisak? Da je stvarno, da Scholz je, da stalno nešto pritisnuti javnošću, znaš, da je da njega javnost pritiska. Pa dobro, a koja ga javnost pritiska onda? Pa njega... Mislim, jesu to samo mainstream mediji ili šta je to? Pa dobro, ali on je, ja mislim da je on dobro pročitao stvar što je uzdržani i dalje. I dalje, dakle, jesu oni poslali sad i na oružanje i svašta, ali uvek jedan korak iza, ako može.
jer praktično polovina Nemaca je protiv naoružavanja Ukrajine. Više od polovine je protiv sankcija ukoliko to doprinosi rastu cene troškova života u Nemačkoj, što se već dešava i tu, i tekako. Dakle, on tu oklevajući je praktično dobro nam je i onda se našao na meti kritika mnogih novinara i političara i tako dalje. A tebe kritikuju kolege kad kažeš čekajte, ali ovaj na samom početku, ne znam da li treba da nemamo gasa, jer to ništa neće, to neće zaustaviti rat, a šteti će Nemačkoj, jel? Pa eto, recimo, taj sam komentar na Nemačkom objavio na Deutsche Welle. Da, pa jel te kritikuju kolege, sad to te pitam, da? Pa više mi čestitaju. Da. Može biti da je to i do senzibiliteta. Neko voli da uđe u offside kao ja, ili neko bi rekao da piša uz vetar, a neko ne voli. Ja to ne gledam tako. Ja i na Twitteru u kojem smo pričali imam sve manje potrebu da se sad složim sa najvećim brojem ljudi. Ako svi već nešto kažu, ne znam, loše je silovati decu, onda ne moram ja to da napišem, pošto mi to se podrazumeva. Pa to je tako novinarski, valjda, je li tako? Da, a onda kada svi se, imam drugačije mišljenje, izdvojeno, što se kaže kao u sudskom veću, ja bi sad da izdvojim mišljenje i da kažem što mislim, tek onda bih pisao, da. Da. A drugi utisak isto o toj javnosti je da je amerikanizovana, da zapravo ne vidi interes Nemačke ispred nekog pritiska Amerike. Je li to tačno? Ne, nije. Što bi bilo Amerika? Mislim, nije. Nije, ne vidim tu tezu uopšte, ne znam šta bih ti sad ni rekao. Da, da, dobro. Kako se, ima tu neki par fenomena koji su meni zanimljivi, recimo kad je promenjena vlast u Nemačkoj, DPA je povukla izveštače koji su pratili Angelu Merkel i kod kancelara poslala one koji su pratili, koji su zapravo bili skupštinski izveštači i pratili SPD. Da. A ovi su otišli da budu onda skupštinski izveštači za CDU. Ovde se to ne dešava, premda ne kažem da su naši mediji u boljem stanju, ali kako se ta stvar tumači u Nemačkoj? Među novinarima? Nisam siguran da se ikako tumači. Pa gledaj, ja moje ovde relativno skromno iskustvo, sam samo koliko 2 godine bio na Studio B pre nego što sam otišao u Nemačkoj, ja znam da je Studio B televizija isto imala izveštače koji prate SPS, DS. Prosto, pa ima to neke logike. Ali ako pratiš kabinet predsednika, ne skidate, ili kancelara, ne skidate se odatle zato što... Bi poslao neko ko bolje poznaje situaciju u toj stranci, ima bolje kontakte i šta ja znam. Što tebi to zvuči kao da je on možda... Da je on ortak neki tamo. Pa ne, nego zvuči mi neprimereno vezivanje za stranke. Razumeš, novinara, nije mi, ne zvuči mi, to mi je bilo interesantno. Ne vidim neki problem. Pa dobro, sad ako bi se primetilo da neko protežira tu stranku o kojoj treba da izveštava, to je druga pesma, ali ako samo ona prosto zna bolje odnose, mislim, velika je Nemačka, treba tu baš znati, mislim, zamisli stoji nešto. Pa baš zato što je velika, znaš ono, kancelar koji, ako pratiš kancelara ili ako radiš, bolje poznaješ sistem svakako nego, nije bitno ko je kancelar. Da, da, pa dobro, ali ne vidi. Ne znam, možda to... Ne vidi, možda je... On dovede celu ekipu ljudi koji mu saslužuju tu kancleramtu i tako dalje, nije loše znati ih, mislim, imati kontakte. A dobro, ja sam da te pitan koliko su uopšte povezani sa strankama, znaš? Je li to... Ne znam ništa o tome da ti kažem. Znam da su dosta, kako kažemo, upućeni, to je, pa to si i ovde, to je prilično normalno, ono, dopisuješ se s nekim poslanikom, šta ima ovo. Ovde je svašta normalno, ja te pitam za Nemačku. Pa ne, ja mislim da je to normalno inače. To normalno inače, dogod taj odnos nije odnos, kako da kažem, ortački ili prijateljski ili neprijateljski, da tako je odnos novinara i političara ili bilo koje druge osobe. Ja se vrlo često raspitujem o raznim stvarima. Naprimjer, to može da bude odnos, mi imamo komunikaciju, ja ti često tražim informaciju, ali tu informaciju svakako proverim, ne puštam je zato što si mi je ti dao. Da, ili je puštam ako takvih kao što si ti nađem troje koji će da potvrde kao izvori. Da. Naprimjer. I gde onda praviš granicu u odnosu sa političarom kao novinar? Pa ja nisam nijednom političaru ortak. Pa ja te ne pitam za tebe, nego za opšte, šta je tvoje mišljenje o tome? Pa mislim da novinar ne sme da čini usluge političaru. Ali je taj odnos uvek pipkav zbog toga što od zemalja koje su naj, ne znam, bolje demokratije ili imaju najslobodnije medije, pa do onih koje nisu,
uvek i svuda političar ide pred medije ili nešto to dojavljuje novinaru ili daje izjavu samo kad misli da to njemu odgovara. To je prosto prirodno. Dakle, ako misli da će više da izgubi nego što će da dobije, onda će da ćuti. Nigde nikog ne može da nateraš puškom da ide da daje intervju. U nekim slučajevima to postaje ekstremno, kao ovde, što postoji deo medija za koje vladajuća garnitura uopšte neće da govori. Ali i drugde gde hoće, onda uvek vagaju kada, pa mislim, normalna stvar. Jel to postoji u Nemačkoj? Pa da, apsolutno. Da neki političar neće za neke medije. A da neće za neke medije? Pa ne bih znao. Ja, moguće da, ne znam stvarno, da bi izbegli recimo ove najekstremnije leve i desne medije. A kancelar jel daje često izjave, jel odgovara na pitanja koja mu se šalju? On se, što znam, nisam uslao pitanja, ali tamo je dosta jak instrument ovo poslaničko pitanje. To je baš zgodna stvar. Dakle, poslanici mogu da postave upitnik koliko god hoće vladi, pa će vlada to da preusmeri već resoru koji treba da odgovori i onda je fora što poslanici, to rade opozicioni naravno, onda oni novinarima to doturaju. Mislim, doturaju. Jave se novinarima i kažu, vidi, imam ovo, ti možeš ekskluzivno to da preneseš i obično se podrazumeva kao uslov da taj poslanik koji je postavio upit daje jednu kratku izjavu gde će on naravno da popljuje vladu kako je ovo strašno i tako dalje i to tako funkcioniš. To govoriš o odgovoru kad ga on dobije od vlade. Da, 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 da. Da, da. Pre nego što postane javan, on ima par dana ga u rukama i onda on naravno ima pravo da odluči kojem mediju će da. Da. To ponekad zna da bude slatkiš, tako neka ekskluzivna informacija. I kako daju tabloidima ili ozbiljnim medijima? Raznima, raznima. Vole svi da budu dobri sa bildom, to je i pametno i uputno u Nemačkoj, mislim, najveći je ovaj... Tabloid? Pa, najveći tabloid, ja mislim da je u Evropi najveći. Jeste, im portal isto, ludo posećen i tako. Pa da, sad je ta kompanija sva digitalna. Jeste, digitalna. Usmerena ovaj, ka tome. A sad si, hoću da te pitam, imao si skoro, možda i nije bilo skoro, više nam o ovome, kolegi Miodragu Zarkoviću sa tekst, portret, jedan novinar sa zaplenjenom jaknom. Mm-hmm. I sad u tom u tekstu ima, zanimljiv je, dosta dinamičan i tako je posebno zanimljivo što si ti njemu uzeo izjave, on je dao to tebi lično, tako da. Ovaj, to je isto jedan zaboravljen metod danas kad se Kako radi. Kako to misliš? Pa, ljudi pišu jedni o drugima, ali ih ne pozovu. Pa dobro, okay, to nije novinarstvo. Neko neće da ti odgovori. To nije tebi... novinarstvo, to ne praktikujem stvarno. Kako pa moraš da zoveš nekoga o kome pišeš? Mislim, ne moraš ako pišemo Obami, mislim, neću zovem Obamu, jer male su šanse, jel? Ali kako? Pa naravno, da. Da, pa eto tako, dešava se. Da. Ovaj, ti mi deluješ kao da stalno imaš nešto ili nekog na umu, a nikad nećeš da kažeš. Pa, ja nemam, ovog trenutka nemam stvarno nekog na umu, ali zašto su ti dileme da recimo ako hoćeš da pišeš portret o nekome, ja sam bila u toj dilemi i pošaljem, zamolim ga da se čujemo i on neće da ti odgovori. Pa, šta onda radiš? Pa, napišeš da neće. Pa okej, okay, to ti kažem. To, mislim, dobro, na najgore... Ali se takođe dešava da pišeš tekstove u kojoj... Ja, mislim, ne pišem portrete i nisam pisala takav portret da nisam kontaktirala osobu, ali čitam ih. Mhm. Nemam nikog sad posebno na umu. Pa dobro, može biti da je neko opšte pozna da je već dao milijardu intervjua, da nema šta novo da ti kaže, da je svaki detalj privatnog života poznat, onda možda i ne moraš, mislim. Da. E, okej. Okay. I sad, ti kritikuješ njega tu zato što je pristrasan u toj... U stvari, pa ne kritikujem ga, on to kaže. Nego je kao da učestvuje, tako se ponaša. On kaže da je pristrasan. E sad, me zanima, da li je moguće, da li misliš da je moguće ratno izveštavanje bez toga? Možda ne na taj način radikalan, ali ima li je, gde ti čitaš sada tekstove iz Ukrajine ili gledaš neke priloge koji su nepristrasni? Pa zna da ih se nađe, za divno čudo. Pa mislim da je moguće. A gde? Ono što... Pa ne znam, sad na raznim mestima, ne bih mogao da ti dam jedan izvor. Često se dešava da više, bar meni, da ne možeš da se uhvatiš za jedan medij i da kažeš ja ovom mediju verujem apsolutno i svaki put. Pa da ti isto kao ja ovo sad, stvarno nisam imao nikog na umu. Pa da, ali da možeš za pojedine ljude, to stvarno može. Ima ih koji su. Ratno izveštavanje mi se čini, mislim šta sad ja da solim pamet, ono iz studija u Beogradu, jer nisam nikad bio na ratištu i mislim ne vidim potrebu da ja idem tamo gde ne znam jezik. Ali mi se čini teškim da ti odeš i da vidiš
kako jeste kada u stvari neko mora da te voda po frontu, je li tako? Niko ne pušta novinare da tumaraju sami. Naravno, ako krenu sami, mogu izgube glavu bez veze. Mislim, to nijedno novinarstvo nije vredno toga. Da. I onda, recimo, kolega Zarković se dosta bunio protiv toga, kao nisam ja, nije da mene vodaju, nego ja mogu šta ja god hoću da izveštavam i tako. Pa možda on čak možda i može, može posle pa tolikih godina u Donbasu i ne znam, da, ima neke vrlo druge kanale. Ali znaš kako, neće da te odvedu Rusi tamo gde su pobili zarobljenike, kao što ni Ukrajinci neće da te odvedu tamo gde su oni učinili zločin. Pa naravno, odavde je vodila ukrajinska ambasada, ali isto to, zanima me da li pa nisam imao ti vidiš neki objektivan tekst, neki objektivan prilog sad u poslednje vreme sa od kada je rat počeo. Pa vidim ih mnogo, da ti ih stvarno ne vidiš, ti baš ono pesimistično. De, pa prvo i osnovno ne vidim mnogo izveštača, tako da sa lica mesta... A izveštača mesta, na licu mesta? Sa lica mesta, da, nisam pesimistična. Nego sa, da li je moguće sa ratišta da, ti, da neko bude stvarno objektivan, to te pita. Pa ne znam, nisam ti baš ja neko ko bi to mogao da proceni, nisam bio na ratištu. Nadam se i da neću, jer pošto ću morati jedino ako bude ovde daleko bilo. Ja to ovde znam stanje stvari, znam jezik, ali sad da nešto zapucam u Ukrajinu baš mi nije... A što ti on bio interesantan za portret? Pa jako interesantan, pazi, čovek koji tamo prvo na jedan rudimentaran način koji meni dopadljiv u smislu tehničkog, gde on ovako uzme telefon, onda snima svoju glavu i priča sve živo šta god treba. Ali, na primer, evo, zašto ja moram njega da čekam da bih video da se granatira donje svakog dana? To je, recimo, retko u zapadnim medijima. Ne da je retko, nego nemaju ljude. Ja verujem da je jako opasno i ne znam kako bi, na koju foru mediji poput Deutsche Welle poslao nekog sa one strane fronta, a da taj ne izgubi glavu. Dakle, to bi bilo suludo, naravno da neće da šalje. Ali onda moraš da čekaš tako, recimo, Zarkovića da se javi sa lica mesta gde je pala ukrajinska... A njega si pretpostavljam video na Twitteru, jel? Ne, i na YouTube-u i svuda. Ne primetio na Twitteru, mislim. Ne, na YouTube-u, ja mislim, da. Pa dobro, Zarković je stariji. I sad, onda kad to kaže... Poznata svađalica iz Čaršije. Ja se to onda... Čaršija Twitter, ja? Ne, beogradska novinarska Čaršija, da. I sad kad ti kažeš da takve izveštaje ne možeš da vidiš to da se Donbas, mislim, kako onda tražiš informacije? Možeš da pročitaš, ima to po agencijama, ali nema koji reporter da stane na lice mesta, jer ne može da stane. Ne može da stane. A dakle se informišeš za srpske medije? Kako se informišeš? Ideš na portale svakodnevno? Kako to radiš odande? To me zanima. Srpske vesti? Pa ja uglavnom pratim televizije, ono što izbace po YouTube-u, linearnu televiziju jako slabo gledam. Možda neka baš emisija uživo, ako je... Uglavnom sport gledam uživo. Inače, pratim po YouTube-u razne. Najrazličitije, od levih do desnih, što se kaže. I čitam dosta, brate. Stvarno mnogo. Ja, nešto bi zanimljivo da mi kažeš, što sam se sad setila, da je ovaj slučaj direktorke javnih servisa, odnosno ona je bila... RBB, ali je isto u bordu i za ARD. Pa naravno, da. Da, Patricija Schlesinger. Da. E, pa ona je bila prva u tom sistemu koja... Ona je tamo bujke, kao bujke. E, ona je prva u tom sistemu koja je ikada podnela ostavku. Ali bi mi bilo, možda ispričaš to, zašto se to desilo, kako? Pa, prvo, tamo je veliki odijum prema javnom servisu od strane privatnih medija. To je vrlo jednostavna podela. Dakle, ko radi za privatne novine, on udara po javnom servisu, uglavnom. Oni hoće da kažu da ne treba Nemačkoj takav, posebno je tako glomazan javni servis, on jeste ogroman, aparat je ogroman. I oni hoće kažu, pa mi smo slobodna zemlja u kojoj privatni mediji sasvim normalno obavljaju tu funkciju da informišu javnost, dakle ne treba nam javni servis kao garant da će biti nezavisnih informacija. I javni servisi se pretplatom finansiraju. Oni se finansiraju isključivo pretplatom, osim Deutsche Welle, koji se finansira direktno iz budžeta Ministarstva spoljnih poslova. Razlog je što on uopšte nije namenjen nemačkim pretplatnicima, nego inostranstvu, pa ne bi bilo fair da se oni kao pretplaćaju, da opet oni plate kroz porez. E sad, ta Patricija Schlesinger, koja je bila direktorka, generalna direktorka, to se zove intendant tamo, ali to je ono što je ovde Bujošević, za RBB, to je Berlin Brandenburg, dakle grad pokrajina Berlin i okolna pokrajina Brandenburg, je uhvaćena u tome
da je tračila pare, kako da kažem, bezobrazno. Odvrnula ga je na bezobrazno. Recimo, opremila kancelariju za 2 miliona evra. Ja ne znam što ima u toj kancelariji. Dakle, onda nepotizam. Neka firma, valjda njenog muža, pa se nameštaju neki poslići, tenderčići. I što je bilo najviše zapanjujuće je što je niko nije zaustavio. Dakle, kad pređe u bahato, da nema neko iz računovodstva, to su sve ljudi koji su stalno zaposleni, čiji su ugovori jaki kao stena, ne može niko da ih otpusti, mislim, to se ne dešava. Ali da nema niko da ima, kako da kažem, petlju da kaže, alo bre, ne možeš ti da potrošiš 2 miliona evra para od pretplatnika da bi opremila svoju kancelariju, šta će ti kancelarija od... E, onda kad je sve to isplivalo, naravno, ovi su ih privatni mediji dočekali na volej i počeli baš snažno da ih kritikuju i onda je to postala tema, ali to mora da se kaže, oni su iznutra raskrinkani. Dakle, taj neki, to se zove programski, urednički ili novinarski savet koji postoji na svakom javnom servisu. Dakle, mi novinari glasamo za svoje kolege, dakle ne za neke šefove, za svoje kolege da nas predstavljaju u tom savetu. Takav jedan savet na RBB-u je u stvari to sve raskrinkao i objavio. Tako da i to treba da im se kaže njima u prilog. Da, jeste stvarno. I ona pod pritiskom javnosti podnosi ostavku. A kao podnosi ostavku, da. A što kao? Pa podnosi ostavku kad su je već stisli, kad je već gotovo bilo. Da, i dolazi neka druga, sad ćemo da vidimo. A da misliš da je to zato što je društvo štedljivo nemačko, pa onda je kao tako nešto moguće u Nemačkoj ili... Pa ne, nego zato što mislim da je dosta... Da je to bahaćenje, kako da kažem, ono neka... Da, plastično je, dosta vidljivo, dosta je opipljivo. Nemci, pa mislim, stvarno i treba da ode, mislim, treba da ide i u zatvor ako može, mislim, vidjet ćemo. Da. Zašto si ti, kažeš studentima, to su mi rekli da si na Fakultetu političkih nauka rekao... Nije valjda. Jeste, kad si išao da gostuješ. Novi Sad ili u Beogradu? U Beogradu. Dobro. Da novinar ne treba da ide na proteste, sem da ide da radi na proteste. Znači, tako je Milica rekla. Nije Milica. Nije. Studenti su ti rekli. Pa kako to? To je valjda banalno, toliko banalno. Zato što novinar, kako ima ona mudrolija starog nemačkog novinara, ne sme da se poistoveti sa stvarima, pa ni sa onim dobrim. Pa dobro, ali misliš samo na političke proteste? Ili imam kao građanin pravo da idem na neki? Ne, ma kakvi. Pa šta su, pa svi su protesti politički. Kako to? Ti izražavaš neki protest na Twitteru zbog nečega, jel? Ne, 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 ne. Jedno je mišljenje. Dobro, objasnim. Drugo je ući u kolonu. Svrstati se na aktivistički način, ne daj Bože, otići neki protest, držati megafon. Što isto rade neki novinari, kao što znamo. Da. Sumano to potpuno. Zato što onog trenutka kad si investiran ne samo svojim mišljenjem, stavom, pošto novinarski je žanr i komentar, imaš pravo na svoj stav. Ali to je i dalje onda novinarski žanr. A onog trenutka kad si ti tamo na ulici, kad si ti deo toga, ti gubiš mogućnost da to uopšte posmatraš. Pa sad kritički, pozitivno, negativno, kako god. Jer ti si deo toga. Ne možeš, kao što ne možeš da pišeš sutra da neko iz tvoje bliže familije nešto uradi, ne možeš ti baš da izveštavaš o tome. Jer zašto bi bila bi pristrasna? Isto tako je i ovde stvar. Ne možeš da se poistovetiš. Dakle, ne smeš da se poistovetiš sa stvarima, pa makar i bile one najbolje na svetu. Zbog toga novinari stvarno treba se klone toga. Mislim, oni uvek mogu da odu na protest da gledaju i treba da, čak i ako ne pišu tog puta o tim protestima, da posmatraju, da vidiš šta se dešava, šta se priča. To je u redu, ali ne da se ti tamo dereš parole i da nosiš transparente. Mislim, na šta to liči. Osim ako nisu novinarska prava u pitanju ili sindikalna prava, hoćemo veće plate, bezbednost novinara, to je onda u redu, to je kao svaki ceh što radi. A jesi ti tamo član, pošto su novinarski sindikati? Nisam, neću budem član ničega. A što nećeš sindikata da budeš? Ma neću budem ni u kakvom sindikatu, ne znam, ne zanima me to. Pa nije njihov sindikat isti, što je kao i naš. Vrlo su jaki ti u medijima, koliko sam čula. Pa jesu, ono su pravi sindikati, ovde, dakle nisu u formi udruženja. Da, oni su pravi sindikati, znam ih preko Evropske federacije, to su sindikalne organizacije. Jeste, imamo izbore, stalno njih nekoliko konkuriše, jedni protiv drugih, biramo, šta je to, radnički savet, nemam pojma. Dakle, imaju istaknu svoje kandidate i onda ide kampanja. Ima neki kolektivni ugovor koji onda utiče i na tvoj status. Kako da ne, evo trenutno su tamo pregovori zbog ove čitave inflacije i to, pa se treba se vidi koliko će nam... Da vam se poveća plat. Pa da, samo... Mrka kapa da će da bude izjednačena sa inflacijom, to je teško očekivati.
A ti zašto, ajde još i to, imaš potrebu i da ostaneš prisutan u srpskoj javnosti u smislu da radiš kolumne za, za vreme radiš stalno, češće nego neki stalno zaposlenik. To je tačno. Zašto ti je to bitno? Pa gde ću drugo? To je moj jezik, moja zemlja. Pa dobro, ali... na Deutsche Welle radiš na srpskom, šta? Pa da, pa to je moj jezik. Da. To je moj jezik zato što ne mogu da budem, prvo ne mogu budem Nemac, to sigurno. Znači, ne mogu budem. Ne mogu da se, iako pratim mnogo nemačku politiku, ne mogu toliko da se zainteresujem za nju koliko za srpsku i za stanje u Srbiji, što je zgodno jer se uglavnom time baviš u redakciji Deutsche Welle na srpskom, nije loše znati Srbiju, jel? Da. Ali je najveća stvar je u jeziku. Prosto, ja nemački super znam, ali ne može bude perfektan. Da, ili bar meni to još uvek ne uspe. Nije mi maternji. Onda, znaš kako, u novinarstvu, u ovom posebno suludo brzom novinarstvu, gde je sve manje lektora kojih uopšte ima i šta ti ja znam, ti na niz stvari ne možeš da radiš, osim ako perfektno ne govoriš jezik. Mada vidimo i ovde koliko ljudi objavi tekst, 50 grešaka u kucanju i 7 gramatičkih, dođe ti da se ubiješ. Ako je to medij za koji ti inače radiš, onda... da. Pa dobro, nema više lektora, pogotovo nema na sajtovima, to je kraj, niko im ne čita tekstove, pa dobro, da, to ide. Jest. A jel te onda kad tako te više zanima Srbija nego Nemačka, da. I to je instinktivno, pretpostavljam, jel te iznervira nekada, odnosno prvo, da li oni imaju isti aršin, da li nas po istom aršinu gledaju kao i 90-ti, kako posmatraju srpsku javnost u ovom trenutku? Srbija je retko dospevala toliko u fokus da bi moglo se kaže, evo sad svi pišu pa da vidimo otprilike gde smo. Jedno, dva puta se to desilo, ajde recimo da kažemo od kad je Vučić na vlasti. Prvi put je bilo kada je sa Tačijem puštao onaj probni balon podele Kosova, kako su zvali, razgraničenja. Balon pred Vašingtonskim sporazum, da. Ne, pre toga. Pa Tači je već bio sklonjen za vašingtonski, jel? Pre toga kad su... Ne, pre vašingtonski. Pre, da, da. To je prethodilo, da. Jeste. I onda je to bilo u svim medijima... U svim medijima vrlo, dosta negativno propraćeno, kao povlačenje novih granica, bla, bla. A sa druge strane, drugi put za vreme nabavke vakcina, gde je Srbija bila hit, apsolutni. Dakle, tu je bilo ekstremno pozitivno sve o Srbiji, kako se snašla. I tu je vrlo zanimljivo, tu nije preovladalo ono, eto, Srbi neće samo zapadne vakcine, nego uzimaju se istoka, nego je bilo kako su mudri, kako su se brzo snašli, a mi čekamo, i tako dalje. To su bile dve situacije kad je baš bilo u svim medijima i dosta o Srbiji. Inače, stalno ima tu i tamo tekstova. Ja mislim da nije problem toliko, kako da kažem, ne agende, nego nije problem sad određene optike. Više je problem površnosti koji prati izveštavanje o raznim regionima iz njihove perspektive zabačeni. To se verovatno dešava, ja ne mogu proceniti, kad se radi o Balkanu, pošto to znam, ali kad se radi o, ne znam, Pakistanu, ja ne mogu da procenim da li me oni isto tako drže samo na površini ili na stereotipima ili stvarno dobro izveštavaju. I tu ima par kolega koji su izuzeta, koji se razumeju, koji znaju jezik, pre svega, ne vidim kako možeš da... To vidim recimo kod srpskih novinara kad pišu o Nemačkoj, ne mogu da ukače to što mogu ja... Ne, sad ja mogu samo da... prepričavam, da, ono što sam... Ne mogu da ukače, ne vredi, žao mi je. Znači, mora znaš jezik i da pratiš da bi mogo... Naravno. E, a onda ima par novinara s nemačkog govornog područja, moj apsolutno omiljeni Andreas Ernst iz Neue Zürcher Zeitunga, dakle, koji je daleko bolji i daleko ide dublje od tih stereotipa i površine, živeo je u Beogradu jako dugo. Martin se jako dobro razume u stvari. Jako dobro, on voli više to kao insajdersko, da bude kao igrač, kao priča sa malo, sa ovim izvorom, sa onim izvorom. Dakle, drugačiji su novinari, ali on isto govori jezik. Pisao knjigu o Andriću i tako dalje. Ima ih još možda... Nema veze, ali... Pa, mislim... Ne znam, nisam stručan za Andrića, nisam ni čitao knjigu, da ti pravim. Da. I onda ti se tu negde i završava. Naravno... Mislim, on se možda trudi, ja nemam u njemu to mišljenje, onome što sam čitala, ali dobro, okej. Tako da ima ih još nekoliko, naravno, Andrej Ivanje kad piše za nemačke novine, ali on je dobro, odavde. Da. Tako da, ali fali im ljudi, ali nešto se ne pretržu da ih šalju, valjda region nije, pa i kad pogledaš, realno nije. To je,
to je isto priča za globalne medije poput Deutsche Welle, znaš, ti ono stalno mi, ti si važan, region je važan, ali oni kažu, pa čekaj, u Africi ima milijardu ljudi. Da. A 77%, jer ima Deutsche Welle baš jednu emisiju, zove se 77%, i zato što je 77% Afrike mlađe od, nemoj me držiš za reč, da li 25 godina. Moguće. Pa je to kao emisija za mlade i tako se ovaj, zgodno zove. Da ne pričamo Kina, Indija, da. Svašta se svuda dešava. Mi, a mi nekako... matori izumiremo, da. I mali, a mali. A Turska? Turska, da. Turska je interesantna. To ti je, na primjer, dešava se, kad se odavde zakukava na medijske slobode, sad sa pravom i sa preterivanjima, sve u redu. Ali onda se, na primjer, isti ljudi, često isti novinari, ali recimo isti političari Evropskog parlamenta i tako dalje, oni se bave, na primjer, novinarskim pravima i stanje medijskih sloboda u Turskoj i onda, na primjer, u Srbiji. I sad ti vidiš u Turskoj uhapšene cele redakcije, ulaze ljudi s kalašnjikovima. Nekima nije ni dozvoljeno da rade. Mislim. Ulaze s kalašnjikovima, može glava da se izgubi, ljudi budu u samici, ko onaj nesretnik, onaj nemački novinar, Denis Yücel, godinu dana u samici. A onda vidiš Srbiju gde, kako da kažem, ljudi iz onako blještavih studija, iz tapaciranih fotelja pričaju kako je teško i kako je strašno. Naravno, Vučić je tu našo foru. Našo foru, oni pa, kako da kažem, nije to nije ni cenzura. To je prosto, ja to zovem cenzurom dometa, ne cenzurom sadržaja. Možda odeš, mogu sad ovde ili na N1 da ispričam šta god hoću o njemu, da je Hitler, da je, da, ništa ti se neće desiti, jel tako? Ali domet se kontroliše. Gde to može, gde šta može da se... Mi smo imali dometa, ali nije smelo da se tako prije. Ja se sećam, to je bilo onako... Ali ajde da ti kažem ovo samo za ZDF, to kad si rekao površno, i to odmah sam se setila, sam se to, ne da sam čitala, naravno nisam ja gledala to, nego ceo prilog je prepričan, sve je prepričano i sad kao sloboda medija u Srbiji, katastrofa, niske grane i ne znam šta, nema dokaza, što naravno mi bismo mogli da im damo dokaze, ali onda kaže, ovaj komentator je kao čovek kroz čije reči se to dokazuje, Florian Biber. Znaš, i to pa to ti je novinarska lenjost. Zar nije? Da, naravno, šta zna Florian Biber o stanju medija u Srbiji? Pa on je jedan od malobrojnih koji isto zna više od stereotipa, opet jer prati jer zna jezik. Znači, sa njega ti možda zoveš i da pitaš o dešavanjima, ne znam, u ovoj ili onoj partiji. Tako da bolje je on nego neki drugi, mnogo bolje. Ali kao, to je ono na prvu, znaš. Pa jeste, da... ali ja kad slušam što vam rekao, za mene stvarno nema pojma. Znači, promašio je sve o tome. Pa dobro, sad nisam sad to gledao. Pa da sad... Njima neko dođe i kaže, aj napiši malo da je stanje slobode u Srbiji bi loše, pa zovi Florijana Bimbera, on će to uvek da kaže. Ma ne verujem da se to diktira. To ti je lenjost. Pa toga ima i ovde. Znaš, ono, i kad su isti ljudi na televiziji, daj ovaj će uvek da dođe. Da. Mislim, znaš kako je. Da. Zovem sagovnike koji mi odgovaraju. To. Koji se javljaju, misliš, ili koji će da kažu ili jedno i drugo? Pa nekad se tako zeznu, pa onda kažeš nešto što im se ne sviđa, pa da, i jedno i drugo. Dobro, hvala ti mnogo što si gostao. Hvala na pozivu, baš mi je drago bilo. Hvala i vama što pratite Bermudski trougao.